Ćao. Na šta ja da se popam, bre, ti si visu? Žalo moj Andreo. Ali te oni muče, bata moja. I ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog posle dva meseca. Ovaj vlog će izaći ko zna kad. Znači, prvo sigurno izlazi jedan video, to je test AD200 glave koji ste gledali. Imate ovde gore linkić. Zaboravio sam da vlogujem, ali potrudit ću se, vodim vas sa sobom jedan shooting. Radimo beauty fotke, radimo neke cool portrete. Dosta toga radimo, radimo i video. Znojim se jer mi je vruće. Žurim, krećem, pakujem se, vidimo se, ćao. Uvek je gotivno kad ranac ima ove sa strane, pa zakačite dodatne torbe ovako. To je top. Ovako izgleda fotograf u senci. I Bojana je sredila izlog. Da imamo i kažu ima moja neka fotka. Oni mašu iznutra. Ovo smo radili na moru, ali se ne vidi. Dobar dan! Trepće vam svetlo. Snimam svoju fotku na izlogu. Jo, kako ste sredili je. I evo ih fotke koje smo radili u prošlom vlogu. Mislim, prošlom vlogu. Onomad. A ovde ima dve rupe. Kaže Bojana, popuni ih. I tako, težak dan danas će biti. Šta radimo prvo? Šta ti kažeš? Željko, je li Željko spreman? Željko spreman. Mogu bi skinem naoče. Ništa, prvo... A vidjet ćete, ne mogu da pričam. Ja popijem kafu. Sad si u vlogu. Ovo je Željko, on je stao do pozadine, morat ćeš da se povučeš napred. Tako, tu. Ovo je svetlo sa gridom. Sad njega smaram, ovo je crna pozadina koja će biti skroz crna. Svetlo ćemo mu približiti ovako. Tamo će zatvori kupatila, ovdje imamo mood board. Look je neki između ovog i ovog. I par fotki će biti ovako. A tamo se radi... Šta radi, on je lash lift, jel da? Da. Tamo se radi lash lift. I ajde ja da radim. Na šta ja da se popnem, bre, ti si visok. Da se popneš? Žalo moj Andreo. To radi svima. To radi svima. Da se ona sklopi... Aj sad, stani slobodno. Stani slobodno, ona krcne dok sta. Vidi, ako padne s fotoaparatom... E, još sam ti lepo rekao, brati mi. Ako padneš, ja hvatam fotoaparat. Da. Tako. Dve slike i ode. Jel samo vruće vama ili meni? I meni je vruće. I meni. Bio je na obuci za brow lift i sad zna sam to da radi. Svaki dan slušamo tome, kako da ne znam. Ne, ne, svaka ti čast. Uskoro obuke i za frizure. Bož ti hvala! Nakon toga možda i za šminkanje. Ja sam tako čuo. Hvala, ti laži naravno. Što? Nećeš, stvarno? Ne. Zato što ne znam. To sve delo. A niko ne garantuje da će ona ostati i sa kosom posle. Super. Ovde kreću rasprava, ja sam otišao. Znamo ti priče, gledala, pa kad budu odgledale vlog tvoj, e pa kod Filipa si rekla da mu daješ obuke. Molim, moj vlog gledaju samo fotografkinje. Ništa, imam novi kišobran, da se pohvalim malo s tim. 130 cm kišobran, ovdje nam je pozadina, hamer obično zakačen na zid. To je sasvim dovoljno za portrete. Fotoshooting pauza. Koja je tvoja slika? Ovo baba smaram. Meni je ova slika najbolja ovako. Došao mi je kamerman.
Ja sam došao s njim kako se šminkaš. Da. Došao Andrej da mi snimi vlog. Mora drug na drumu, jebik. Malo me naprave fotke. Vidi ti njega, šta je malo. Ej, mora čovjek malo, znaš, viš. Ne pijem dok vozim tuđa auto. Novo svetlo, pa svoje fotke, veliki printovi. Mora čovjeka malo da... Da ima za uspomen unucima da pokaže jednog dana, jebik. Sviđa mi se onaj da mi je rame... Delujem nabildovan. Jebi ga, vrate, mora znaš uglove, znaš kako. Svaka čast, svaka čast. Dobro, mogu sad da radim, brate. Može. Ali te oni muče, bata moja? E, ne muče, oni su najbolji klijenti. Evo, Kićanović. Sam se pomeri malo na tamo, mrvić, dosta. Lagano, lagano. Znači, čekaj, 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 molim, sam jednu detalj, molim. Ajde. Brže, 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 uhočio sam se. Ali sada lice u odnosu na to su uvoljni. Smeš to da presneš na lice. Smeš. Da. Što prsneš malo ima? Da, može da, na lice. Okay. Daš muri? Dobro, brate, kupala se sam. A ti mi uradila, ti rekla si kad uradila? Evo, počela sam ti rekao. Pa dobro, pazi. Ne, ne. Možda bude više slika, ali budžet ti toliki. Ne. Dođem ti, brate. Do... Ne, tamo. Vidim. Kao da snimi ovo ovako, ovako. I otvoriš, i na ogledalu, kao, na pogledu može obrve, i u koren ovako trepavice, žmuriš i namoriš. Neće ništa biti. Prema ko se stavim, postavljamo to. To s njim se ne govori. I onda posle kako češlja. Radiš. Onda se radi skroz do pozadine. Ispruži da vidim samo gde je. Okreni ga, čekaj. Moraš da ga okreneš ovako. Može. Otvori. Sam, da ga odgledam. Ti hoćeš ovako da ju vežeš? Ovako. Kada se tako fura kao prije? Pa dobro si uradio nešto, da vidim. Da, samo da ju pustimo kosu. Klikćeš, klikćeš. I ona popustila na klikćeš. Ako cikne baterija. Šta ne? Pa da je vezana. Nemoš to bez kabla je. Pa može. Ajde, ponovi. Na mom delu slikanja uvek najviše smenja i najviše kidanja i sa mnom najveća sprdnja. Jer mi je ovo oko manje od ovo. Ne, ovo ti je manje. Ovo? Što je svoj vremen pušao da otvorim ovo? Ne vidi koliko je ovo pjesto. Levo manje. Ona je malo pre... Ona je malo pre na slici. Leva obrva je podignuta, razumeš, desna spuštena. Ali zato je desno oko veće nego levo. I onda je tu balans. Znači da ti snimam ja sam? Hoću. Ne. Šta ti hoćeš da kažeš? Hoćeš ovo? A hoću, ali da ne prijem kao da budem. Ajde, kako se malo. To. Najzahtevniji klijent. Dobio najviše pažnje. Dobio najviše pažnje, pa se me završi. I njih najviše voli. Sada ste isto školu završavali, ja bi kratka. Jer im se posveti maksimum. A da ne smo. Smeješ, ajde, stani, ajde. To. Bravo. To, i znam ti fore za to, bravo. Jema, ne smiješ ti da... Pa kako drugačije ti kažem da je dobro? Ali zato što nije dobro. Ne smiješ lepo. Nije ti ništa smiješno. Ajde opet.
I završili smo fotkanje, spakovao sam se, nisam mnogo snimao taj kraj, ali danas imate dosta toga da vidite. Mnogo mi je vruće, moram da otvorim prozor, onda se ništa ne čuje. Ništa, to bi bilo to za ovaj video, nisam dugo snimao, nadam se da ću češće ovo raditi. Ne mogu da obećam više svaki utorak video, jer ne mogu da postignem, nažalost. Imam obaveze, moram da radim. A ne mogu baš ni sad sve što radim da snimam, ono, neke stvari su identične kao one koje ste već vidjeli. Bilo bi baš glupo i ne bi imalo smisla, a nemam ni kada montiram. Tako da, kad dobijete video, vi se zahvalite, lajkujte ga. Već znate sve, neću ništa vam pričam. Zapratite me na Instagramu, na kome ne kažem ništa, bože. Dobro, ove fotke će biti na mom Instagramu. Evo i masna kamera. Pa da. Evo sad me zapratite. Subscribeujte se na ovaj kanal i bit će ovde još videa. Vidjet ćete, svašta imam u planu, tako da samo kliknite to. A onda kliknite ono zvonce, boing. Ajde, otišao sam, čujemo se.